A zašto? Zbog... Da nema ti. On je se držila škoda bi se ovo obrnulo pa bi to date klaća. A otvorili bi mački vodu? A ja, gled, tu bi se držali pa bi, bi lahko vodu otprljima. Šta su već to napravili, da? Ne znam, su li malo je bilo teklo. A, će biti da su. Ma nisu jako. Nisu tako zagrodi, tako radili tu klaća. Da, i tako neće se zalediti. A ne, hodno govoriti. Ćete poći vi spreda. Hote, hote vi. Sad ću ja. Ma vam je teško po tim škalama hodit. A je, ima kad se moraš. Nije bilo onega cimenta i oko oni sa brojno. Ono, a zvalilo. Prvi bi jedan baladoličak. Malo već kalini. A, da. Ma koliko ih imate sada? Šest. Nike put manje, nike put veće. A po noći, ovaj... To me tjera bi šali, jo.